Niko nije očekivao da će se ovako nešto desiti, niko osim Milija, kada su takmičari u pitanju. Prva Smilja, drugi Tigar, treći Miki, četvrti Piculi. Ne otvaramo i dalje tabelu dok svi takmičari ne budu u dnevnoj sobi. Čekamo da se svi pridruže, a potom ćemo otvoriti vrata i ispratiti jednu od dve devojke. Dođite ovam, ajde. Miljana ili Jelena? Ne, neće stati ovdje. Ko voli mene, neka stane uz mene, ko voli Jelena, neka stane uz Jelena. To je sve ne, pitam se ja. Ja želim samo sebe osjećati. Ukoliko budem izašli, to je to. Ljudi koji su me pljuvali, koji su mi radili sve i kao što ovdje da pakete. Ja imam svoje dostojanstvo i svoj stav. Nema te ovdje kaže. Ja ću prebojati. Miljana ili Jelena? Koliko bi mi zašli, to je to kraj priče. Nemamo o čemu da pričam. Šta je bilo, Nikola? Sa kim budem želila, s kim ću se pozdraviti. To ti je za nauku. Ok, hvala. Jelena ili Miljana? Od trenutka kada otkrijemo koja od devojaka se nalazi na posljednjem mestu, ta devojka ima jedan minut da se pozdravi sa svima i da napusti vid. Možda izađe neko četvrti, ili uđe neko, ne znam si više. Ja mislim da će neko vidjeti. Moja predviđenja je da će neko vidjeti. Miljana, šta ti kaže intuicija? Ništa, apsolutno Bojana. Kažem intuicija da ću se pozdraviti samo sa kim ja želim. Hvala svim ljudima, mojim fanovima koji su me podržavali do sada. Kao što sam malo čas rekla da se ne bih ponavljala, 10 dana sam psihički pala, možda je to u tabele. S kim ćeš se pozdraviti? Pozdravit ću se od prisutnih sa Milijem, sa Davidom i sa Brankom i s Milijem. To je to. Jelena, hoćeš se ti pozdraviti sa Aleksandrom? Ako izađeš. Dalila? Jelena ili Miljana? Mili? Ti si rekao? Ja sam rekao. Miljana ostaje. Nikola? Miljana. Izlazi ili ostaje? Izlazi Miljana i to nema da dovodimo pitanje o ostaje. Nemanja? Miljana. Izlazi? Izlazi. Davide? Pa s obzirom da ustane svak jutro na jutarnji program, vidim podršku i sve to mogu jedan, ja mislim da će nam ostaje. Ako si subjektivan? Vreme da saznamo koja od njih dve izlazi. Poštovani gledalci, dva velike igrača, po mnogima najveći igrači, su upravo Jelena i Miljana, favoriti mnogih, a u dnu tabele. Da li zbog svojih postupaka? Gledaoci su glasali. I samo na osnovu pristiglih poruka gledalaca, situacija je ovakva. Prva Smilja, drugi Tigar, treći Miki Mećava, četvrti Piculin, Miljana ili Jelena. Vilu napušta. Režija, otvorite tabelu. Smilja, Tigar, Miki, Piculin, Miljana, Jelena. Jelena je izbačena iz Vile Parova. Jelena napušta vilu.
Miljana ostaje. Skloni se od mene! Ti ko si malo čas izjavila onda za mene? Da se tešiš me! Ostavi me na miru, devojko! Nemoj da mi prilaziš! Kako možete toliko dvoje da budete? Kako možete toliko svoje stranu da nemate? Gazite ko je... Ima svoj razlog! Idi se babi jeba! Gledalaca Miljana 16.2, prva Smilja, drugi Nemanja, treći Miki, Toma četvrti, Miljana peta i šesta Jelena. Jelena, stvarno smo šokirani, jer Jelena je, evo na primjer ja sam izuzetno šokirana jer do sad svaki put kad je bila nominovana bila je prva ili druga, a isto malo prije me Miljana iznenadila, prišla sam joj, jer stvarno mi je tužno. Znaš da joj prelazimo preko mnogih stvari i sve, i koliko god da se posvađamo s njom i opet se pomirimo, malo prije tu počela da plače. Sedi, Miljana.